ja sam mnogo puta prošao tim putem i zezanja sam stvarno rekao mojima iz benda da možda ne bi bilo loše da baš taj dan kad krenemo na koncert da ne idemo novim putem, da idemo starim putem, da je nekako zanimljiviji za vožnju, jeste da moramo da krenemo ranije, ali to me asocira na neko vreme, evo sad smo pomenuli sa prijateljima ovde još iz vremena sa početka 80-ih i kraja 70-ih, kad je neki ozbiljan bend mogao recimo da odsvira 50 dana nastupa po Vojvodini. I evo sad da me neko pita, ja ne bi mogao da nabrojim 50 mesta, ali znam da je bilo bendova koji su svirali, svi su išli starim putem za Novi Sad, tako da ja mislim da ćemo mi ovog puta doći i sigurno ćemo svirati i tu stvar. Nedavno si objavio singl Mladost, to je pozorišna muzika, hoćete li to možda svirati u Novom Sadu? Pa, nije bilo u planu, ali ja inače imam jednu onako dobru ideju, s obzirom da mi ovih dana baš onako užurbano radimo na programu za novosadski koncert. Eto, mogu da pozovem naše fanove da na našem Facebook profilu oficijalnom da pošalju neke predloge što bi mogli da sviramo, pa ćemo gledati da nešto od toga i mi usvojimo. Ako bude bilo veliko interesovanje za pesmu Mladost, svirat ćemo i njoj.